I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Konačno sam se vratila, gotova je školska godina, to jest gotov je prvo polugodište i konačno mogu da snimam ponovo. Kao što vidite, još uvek je kod mene novogodišnja atmosfera, ali apsolutno nema veze za to, zato što šta da radimo, skinuću jelku uskoro. Uglavnom, danas sam tu da vam pokažem šta sam ja to naručila sa sajta Zaful. Ovo je definitivno jedna od mojih najboljih kupovina preko interneta, znači poslali su mi gomilu stvari i zaista sam prezadovoljna. Nijednom stvari nema da nisam zadovoljna, imam nekih stvari koje sam više i manje, ali zaista nema nijedna koja nisam zadovoljna, tako da mislim da ovo je definitivno bila jedna od boljih kupovina i možemo da krenemo sa ovim. Prvo krećemo od stvari koja jedino u stvari nije odeće, jer sam skoro svoje naručila od odeće i to bi bile ove police za šminku. Nađem, izgledaju ovako. Ovo su najveće police koje sam ja naručila do sada. Naručila sam sa nekog od prethodnih sajtova manje, ali onda sam videla ovo i rekla sam da je ovo potrebno u životu. Znači ovde ima 4x3 mesta za krnjine, ima 3 manje fioke, jednu veliku fioku i ovde ima mesta za pudere, za šta god vam treba. Na carini su, kako su radili sa stvarima, pa su mi malo polomili ovo, ali to je do naših carinika, zato što oni ne paze na stvari. Tako da prva stvar je ovo. Jedva čekam da stavim šminku ovde i iskreno sam da čekala da snimim ovaj video da bih mogla da ubacim šminku, jer planiram da vam uradim make-up kolekciju. Ako želite make-up kolekciju, lajkujte ovaj video. I ovo bi bila prva stvar sa Zafula. Prelazimo dalje. Sljedeća stvar je definitivno nešto što će vam na prvi pogled izgledati jako čudno, ali posle kad skapirate da ja živim za krzno, neće vam biti čudno. Uglavnom, radi se o ovom duksu. E sad, on je veći od mene. Ja ne znam kako da vam pokažem. Uglavnom, uradit ću vam za sve stvari kako izgledaju na meni na kraju videa. Ovo je na foru veštačkog krzna i ovo je one size. Znači, ovo može da stane Đuđa, mogu da stanem ja, meni je ovo kao da mogu da stanu tri mene u ovo, ali ja sam naručila one size jer one size jedino ima. Sad, ovo je toliko mekano, ne znam da li vidite materijal, ali ovo je toliko mekano, toliko predivno, znači za po kući, da vam bude toplo, mekano, udobno, nema, apsolutno nema bolje stvari. Znači, stvarno je predivan, predivan. Ja iz ovoga, kad sam kod kuće, bukvalno ne izlazim, zato što je topao, mekan iz ove ovako dane, bukvalno bučete ga, stavite ga i zaspali ste, tako da ovo je definitivno nešto. Ja sam videla neki sličan u Replayu, kad sam sad bila u onom outletu, kad smo bili u Barceloni, on je bio negde ispod 100 evra, nisam sigurna, i onda sam bila u fazonu kao, hoću, neću, da li mi treba, da li mi ne treba, i kad sam ga videla na Zaful, bila sam u fazonu, ok, sad ćeš ga uzeti, jer sam se baš kajala što nisam uzela onda ovaj, i definitivno je ovo moja omiljena stvar, jedna od omiljenih stvari u poslednje vreme i nešto iz čega kad sam kod kuće ne izlazi. Sljedeća stvar je džemper za koji ste me apsolutno svi pitali. To jest, radi se o ovom crnom džemperu. Samo sekundu. Znači, on izgleda ovako. I ovdje ima ove rukave koje su na odvezivanje i na rasvešlost. I ovdje ima kao čokir koji ide ovdje ovako. I džemper je predivan. Znači, ja sam ga nosila kako mi je došao već jedno, dva, tri puta. Oduševljena sam, videla sam da Nadja Stanojević ima sličan, ona je uzela ne znam gde, ali ovi džemperi su definitivno nas youtuberke okupirali, zato što su stvarno predivni i jako je dobar kvalitet. Nije ni predebeo, nije ni tanak, na primjer onaj duks je jako debeo, što se meni lično sviđa kada sam kod kuće, ali ovo je nešto što je predivno. On izgleda kao da se providi, ali stvarno ne vidi se ni kroz halter, ni ništa, tako da zaista topla preporuka za ovaj džemper. Kažem, ponovo na kraju videa ćete vidjeti kako to sve izgleda na meni. Zatim sljedeća stvar je ovaj sivi džemper. Ovo sam uzela u boji sivoj i uzela sam u broju M. I on je dole, kao što vidite, skroz iscepan, iscepan je na rukavima. Nažalost, nije bilo S, tako da sam morala da uzmem M i mislim, vidi se da mi je veći za jedan broj, ali s obzirom da su ovi džemperi ogromni i da ove džemperi treba da izgledaju malo veći, meni skroz odgovara. Da, nisam rekla, s ovog sajta tačno imate vaše mere da izmerite koliko vam treba čega, koja ste veličina i zaista jeste tako. Prvi put da sam pogodila sa sajta da mi nijedna stvar nije bila manja ili veća, tako da što se tiče ovog džempera, isto kao i za mi prošli kvalitet, fenomenalan džemper, prelep. Ja mnogo volim ovo iscepano, tako da je meni ovo brutalno. Sljedeća stvar i stvar koja se meni iskreno najviše dopada u celom ovom videu bi bila ova kožna suknja koja izgleda ovako.
sada je malo izgužena zato što je stajala tako malo istumbana, ali zaista je savršena. Ovdje se otkopčava i znači skoro se do dola otkopča i ovdje imate ovdje kao da se preklopi od kože. Toliko je udobna, toliko lepo stoji. Moja u broju M, znači svaka veličina koja sam izmjerila, strug, bokovi, sve mi je tačno kao što su napisali na sajtu. I definitivno ovo mi je favorit iz celog ovog hola. Ja jako volim kožu, kao što volim krzno, tako volim i kožu. I ovo je veštačka koža, jako je lepa suknja i definitivno sam ovaj, mislim, čak i najviše oduševljena u celom videu. Pretposlednja stvar što se tiče ovog hola je ova crvena košuljica, samo da je stavim kako treba. Znači ona izgleda ovako. Ovdje gore isto također ima ovaj kao na foru čokera, ima V izraz i ovdje ima dugme i ona je, nije crop top, ali nije ni cijela, negdje do ispod pupka je, što ja nisam znala kada sam gledala na sajtu, tako da sam mislila sam da je cijela, ali apsolutno, prije probala sam je sa ovom suknjom i apsolutno izgleda super. Znači izgleda ovako, moja je u broju S, izuzetno prijatna košulja, izuzetno prijatan materijal, izuzetno lepa košulja, svima nam uvijek trebaju košulje. Tako da sam ja uzela ovu crvenu za neke specijalne prilike i mogu da kažem da sam jako zadovoljna. I posljednja stvar što se tiče ovog hola je ova trenerka koja izgleda ovako. Znači to je svjetlo-siva trenerka, dole ima ove ovo. Uglavnom, ja kada sam naručivala mislila sam da će biti doći samo donji deo, a onda kada sam je naručila dobila sam i ovo. Što je verovatno kao neka majčica koja ide uz ovo, nemam pojma, crop top, što ja nositi neću jer ja ove stvari ne volim. Ali trenerka mi je super, debela je, tj. Nije ni predebela, nije ni pretanka, ima ovdje velike džepove, jako je udobna, dobra mi je veličina i to je to. Ovo ja nosim svaki dan jer ja sam u školi obično u trenerkama, zato što volim kada sam negdje duže vremena da mi bude udobno, tako da su trenerke definitivno moj izbor što se tiče toga. I za neki krajnji utisak, posle ovoga ću vam ići kako ove sve stvari stoje na meni, ali neki krajnji utisak za sada je da je ovo definitivno sajt sa kojim sam najzadovoljnija do sada. Sarađivala sam sa jako puno sajtova, što kineskih, što američkih, što bilo kojih. I ovo je definitivno sajt sa kojim ne postoji stvar koja mi se nije dopala kada je došla. Tako da vam toplo, toplo preporučujem da pogledate na Zafol sajtu, jer zaista imaju fenomenalno i izbor i kvalitet. Ja sam stvarno oduševila sam se. Tako da ostavit ću vam sve linkove za ove stvari dole. A ja vas ljubim puno, ostavljam vas da pogledate kako sve ove stvari stoje na meni i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!